Bacite like i subscribe za ovo i kupujemo novi skin, evo ga kupili smo ti. Danas ljudi moji kupujem sve nove skinove koji su izašli u beta verziji. Također kupujemo novi Stumble Pass. Lajkujte ovaj video za još ovoga, a mi idemo u klip. Evo nas u Stumble Guysu, kao što možete vidjeti gore piše 0.42 beta. Sad ćemo da vidimo šta je to došlo novo u Stumble Guysu. Ićemo u customize da vidimo skinove, inače vratili su mi sada nalog stari sa skinovima, kao što možete vidjeti imamo ovog Jacka ovde. Ne znam šta se desilo, a sad mi da vidimo koji su to novi skinovi. Znači ićemo u Epic i evo ga novi Luchador. Zapravo izgleda mnogo dobro skin. Oh my god, ima ovaj cape. Sad kad sam vidio ovaj cape, iskreno ovo mi je neka osmica. Vidimo da nema nešto novo od Epic skinova, sad ćemo mi to da proverimo, nema. Ali kad odemo u Legendary skinove, možemo odmah da vidimo super gal! Kako dobro izgleda ovaj skin. Danas ću otključati sve ove nove skinove. Također imamo još jedan skin koji se zove Mera Invisible. Sviđa mi se skin, koristio bi ga. Ovo je predobro, inače ljudi dolaze novi special skinovi, a to ću uskoro izbaciti video za to. A šta sam teo sad također da uradimo, teo sam da uđemo da vidimo u Stumble Pass šta ćemo sve to dobiti. Dobit ćemo odmah ovaj skin. Imamo animacije neke ovde, dobro imamo tantove. To nas ne zanima, jel da? Imamo Legendary, ovaj Mera Invisible skin i Huggy Mode. Ok, imamo i random skin, ovaj nice. A ja mislim da je vreme ljudi moji da mi kupimo ovaj value pack i otključat ćemo sve skinove. Dobit ćemo 1800 gemove i 650 token. Payment successful piše i kupili smo, to je to ljudi moji. Pogledajte šta mi izašao mega offer, oh my god. Sada je vreme ljudi da uključamo sve nove skinove. Prvo što želim da uradimo je naravno da kupimo Stumble Pass. Znači idemo aktivate i kupili smo ga ljudi moji. Znači ljudi kupujemo novi skin. Ljudi, ako želite vama da kupimo ove nove skinove, brzo sad svi kliknite subscribe. Ajde, znam da niste, vi dosta vas nije kliknulo subscribe. Kupujemo Advanced tier i claimujemo novi skin. Da vidimo kako izgleda ovo, oh my god, kako ovo dobro izgleda. Prebrutalno ljudi, pogledajte ovo sad, oh my god, ovo je bruka. Ok, otključali smo njega, imamo sad ove neke tirove ovde, ajde prvo mi da pokupujemo sve da... 5 minutes later. Ok, ljudi moji, bližimo se samom kraju da kupimo novi emote i novi legendary skin. Bacite like i subscribe za ovo i kupujemo novi skin, evo ga kupili smo ti i claimujemo novi legendary skin. Oh my god, pogledajte kako ovo brutalno izgleda, ovo je preko. Oh my god, evo otključali smo novi Mera Invisible legendary skin. Ok, ljudi, idemo ok i kupujemo novi special emote, idemo ljudi, to je to, kupili smo novi special emote i claimali smo ga upravo. Želim da otvorimo ovaj epic spin ovdje, tako da idemo ljudi, otvaramo ovaj epic spin, možda dobijemo novi legendary skin. Vi ste dobijemo super gal iz ovog spina, ovo je bilo nevjerovatno. Prošla je, oh my god, prošla je. Jo, legendary, postani na legendary. Joj, princeza. Ok, ljudi moji, evo ga Mera Invisible i sad ćemo odigrati jedan game da vidimo kako on izgleda. 5 minutes later. Oh my god, ljudi, iskreno, predobro izgleda skin, znači imamo ovaj novi skin, ovo je brutalno, iskreno, ljudi moji, tako da meni se ovo jako sviđa. Ja nisam stavio novi emote. Ovdje sam se jako zeznuo, znači nisam stavio novi emote, o ne, ljudi, ova je ispala jako loše, ne veze, koliko smo prošli ovdje ljudi profesionalno. Vidimo, nemamo ništa od ovih tauntova za sad, tu sam se isto zeznuo da stavim, ali nema veze ljudi moji. Iskreno, what, zabagovalo, prošlo kroz ovo bukvalno. Iskreno, dobro izgleda ovaj novi skin, sad ćemo mi da vidimo kako zapravo on izgleda ovako. Da, on izgleda realno jako cool kad pogledamo, meni se sviđa, da idemo ljudi moji u polufinale. Evo nas ljudi na floor flipu, oh my god ljudi, iskreno ovo predobro izgleda sa ovim skinom, dobra je baš fora. Znači iskreno meni se jako dopada ovaj skin i ovi su zeznuli sve ovde. Pa šta radite nubovi, jao? Ok ljudi, evo nas prošli smo, znači ovi su razeznuli svi ovde, ne znam šta rade ovi nubovi, iskreno sad bi volio da imam onaj emote da ih hvatam, sve to ćemo morati da probamo sa sledećim emotljem. Ljudi, imamo i ovo, to sam zaboravio, ne znam kako se to dobija zapravo. Imamo dosta stvari ovde koje ja nisam zapravo, ja mislim ni claimovo, da sam se zeznao, tako da mislim da ovo lagano prolazimo, sada vidio sam neke munje kako izlaze iz nečijih nogu, tako da moramo to da vidimo da claimamo isto, znači ljudi morat ćemo baš da napravimo dobar outfit, što se kaže da pucamo baš i onako. Sad ću vidjeti da li možemo se popravimo ovde, ne možemo se popravimo, nažalost, ne znam šta je ovo. Opa, jo, zezno sam se. Evo ljudi, prolazimo i idemo u finale, to je to ljudi moji. Lava Rush finale, oh my god ljudi, sad ću vidjeti kako ćemo se snaći sa Mera Invisibleom ovdje. A što svi koriste ove kao neke life hackove nubovi, a ne znaju da hodaju? Pa ne znate da hodate nubovi, a vi koristite neke life hackove, nemojte me zezati, ja sam prvi za sada. Znači ovo nam odlično ide ljudi moji, samo da se ne zeznem ja ovdje, to je to, nisam se zezno, idemo sad samo letimo bukvalno ka cilju i ka pobedi. Ne, Ninja je prvi, nije među prvima nego je prvi, ne, udari me ovo, jao, igrice, sunce ti poljubi. I prošao ovdje na life hacku, oh my god, moramo ga zeznuti nekako, moramo probati da ga zeznemo, sad da vidimo da možemo da prođemo pre njega. Ne, on je pobedio. Nije pobedio, i on je pobedio, ljudi moji. Ne, nije pobedio. Šta se desilo? On nije pobedio, ljudi moji. On nije pobedio. Šta je ovo pobedio? To je prva pobeda sa novim skinom. Idemo, ljudi, GG. Evo ga, ljudi, pogledajte kako izgleda sa Invisibleom kad pobedimo. Oh my god, preko. Evo ih ovi footstepovi koji sam teo da claimam, ovi kao predobri neki. Vidjet ćemo da li ćemo da uzmemo krune ili ovo. Šta sam želeo da uradim? Želeo sam da stavimo novi emote. Stavimo novi ovaj special emote koji može da se hvataju ljudi s njim. Da ću da im što imamo od footstepa. Imamo ove krune. Da li je bolje krune ili ova... Da, ovaj lightning mi se više sviđa. Da.
to je bolje. A sada želimo da otvorimo par ovih epic spinova, znači otvorit ćemo ih za 140 da nam ostane 600, znači otvorit ćemo 4 ova epic spina da vidimo šta možemo dobiti iz njih. I da ljudi moji, otvaramo ih, bacite like i subscribe ako niste. Legendary! Dobili smo Legendary, okej. Mogu da nam da iskreno bolji Legendary, da nam da novi Legendary skin možda. Vidite special skin pored. Evo ga Istanbul Stain ovdje, joj. Sad ćemo vidjeti šta ćemo dobiti. Ja sam mislio Istanbul Staina da dobijemo. Dobili smo ovaj duplikat. Dobili smo 2 duplikata i ostalo nam je za još jedan spin, tako da ajmo da otvorimo još jedan spin da vidimo šta možemo dobiti ovdje. Možda nam iskreno da neki bolji skin ili nešto što nam treba zapravo za ovaj video. Možda nam da i novi skin. Daće mi jednog šarka sigurno. Da mi ovog šarka. Vreme da probamo ovaj novi skin da vidimo kako on izgleda. Imamo animacije i sve sada, tako da idemo u game. Evo nas na hajcu, ljudi moji. Da vidimo kako izgleda ovaj skin. Vidite, fin skin, iskreno ljudi, fin skin, fino izgleda. Neću da vas lažem, zanimljivo mi izgleda. Ja sam prošao ovdje još, oh my god, mislim, malo sam se zezdao, ali sam prošao i dobro mi izgleda ovaj skin, iskreno. Nije loša stvar, mislio sam da imamo jednog Invisible ovdje čovečuljka, ličio mi ovaj da je Invisible, ali nije. Ali dobro, prozimo ovo dobro za sad, ljudi moji, iskreno sviđa mi se kako ovo ide, idemo na 360 i to je to, ušli smo, ljudi moji. Opala, Botbash, šta volim Botbash s ovim novim skinom, iskreno, ljudi moji, ovo je predobra stvar, znači, ovo je predobra stvar, ljudi moji. Sad ćemo vidjeti šta možemo da uradimo ovdje lete, nismo iskoristili emote, čekajte tu sam nekog da nosim, drž ga, sam malo da ih povatam ovdje. Ljudi, ovdje nije baš pametno ovo da radimo, ali ja hoću to da uradim čisto da uvatim njega. Ne, zesto sam se! Ne, crvena! Šta bi ovo, ljudi moji? Šta bi ovo? Opet crvena! Moram da se pazim, ljudi, ovdje zeznu to jako, moram se paziti da se nešto ne desi meni ovdje, jer ja ako umrem treba još dvojica da ispadnu, a ja ako budem jedan od njih, bit će ovo loše. Okej, ovo je iskreno profesionalno kako ja igram ovo ovdje. To je to, prošli smo, nice! Laser Tracer finalice, ljudi. Ja bi odmah da koristimo taj emote, da vidimo da li možemo ga iskoristiti uopšte. Ajde njega da gurnemo na laser odmah ovdje. Opa, moje sreće čovjek. Taj vataj nekog, čekajte da vidimo da li mogu da skočim kad iskoristim emote. Mogu da skačem dok koristim emote, ovo je nice, iskreno, ljudi moji, nisam znao baš kako funkcioniše ovaj emote, tako da ajmo da vatamo nekog, vate ga. Za malo da ga gurnemo, ljudi, ovo je bilo predobro, iskreno, ispod ovi. Mi smo pre u finalu, ljudi, daj da mi hvatamo ove nubove, da ih guramo ovako. Za malo da ga bacimo, ljudi, moram bolje iskoristiti ovaj emote. Ovo je više emote za neki Lava Land ili tako nešto da možemo da bacamo, ljudi, ali sad moramo pobediti ovaj game, iskreno, ljudi, da li ćemo mi pobediti ovaj game, ne znam, jer ima previše lasera. Mi neće da umru nubovi, umirite da pobedim ja sa još ovim skinom. Ja sam u čorstvu kako. Dađi! Oh my god, pogledajte koliko lasera ima, šta evo, počeš li umreti nube jedan. Pogledajte kako ja profesionalno igram, znači ovo je najjači 1v1 koji ste ikada vidjeli 100%. Oh my god, to je to, easy pobeda za Fluffy cara. I evo kako izgleda ovaj skin kada pobedimo. Pošto smo pobedili, ljudi, mislim da je vreme da se častimo s jednim epic spinom, tako da otvorit ćemo ovaj jedan epic spin da vidimo možda dobijemo ili special ili novu legendary skinčinu. Zavisno dobijemo... Nema šanse. Rekao sam nema šanse. Obavezno baci subscribe ako si zaboravio. Također pogledaj prošli video na kanalu ako nisi do sada.